Kupila sam 30 komada jaja od seljaka. Jako je bitno da nisu jaja iz prodavnice, trebaju nam neoprana jaja. Ako je neko od jaja baš ovako uprljano, očistite ga sa četkicom. Znači baš ovako ako su uprljana, lepo ih očistite, jako je bitno da ih ne perete. I nikako za ovaj recept ne treba da uzimate kupovna jaja. Ništa nije strašno ako ima i malo nečistoće na njima. I sad idemo dalje po receptu. Pripremila sam teglu i sada ću u teglu spuštati jaja. To radite veoma pažljivo. Nagnete ovako teglu i spustimo jaje. I tako ćemo svako sledeće jaje i koliko može da stane. Napunila sam teglu sa jajima i sad ćemo pripremiti preliv. Ja ovde imam gašeni kreč. Ako ne možete ovako da ga nađete, možete naći i gašeni kreč u prahu. 2 supene kašike razmutit ću u 700 ml vode. Naši stari su premazivali zidove kuća sa gašenim krečom, jer gašeni kreč dezinfikuje prostorije i ne dozvoljava bakterijama i gljivicama da se razvijaju. Gašeni kreč se takođe koristi i u voćarstvu, premazuju se stabla drveća da se zaštite od raznih bolesti. Gašeni kreč koristi se i u prehrambenoj industriji. Razmutila sam gašeni kreč i sada ću preliti preko jaja. Inače, gašeni kreč napravit će zaštitni film oko ljuske jaja i zaštititi od bakterija i tako očuvati celo jaje. Teglu sada zatvaram i čuvamo na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ovako pripremljena jaja mogu trajati i do... I kada se kreč slegne, ovako će izgledati tegla. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovde imam pola kilograma belog pasulja. I prvo što ću raditi, preručit ću ga u šerpu. Zatim u šerpu sipam vodu da prekrije pasulj. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 5 minuta. Dok čekam da voda proključa, iseckaću jedan luk. Kada sam iseckala luk, iseći ću jednu šargarepu na kolotove. I iseći ću 2 kobasice. Nakon 5 minuta kuvanja, sada nosim pasulj da je isperem pod mlazom tople vode. Oprala sam pasulj,
A ovde sam pripremila tegle koje sam prethodno sterilisala u revni na 100 stepeni 30 minuta. I sada prvo što ću raditi, sipat ću pasulj do 1/3 tegle. Tegle sa pasuljem napunite ovako do trećine, inače tegle su 0,75 litara. I ovako ću napuniti sve tegle. Zatim u svaku teglu stavljam po češanj belog luka. Sada ću začiniti. Stavite soli po ukusu, a ja ću staviti vrlo malo na vrh kašičice. Dodat ću i vrlo malo suvog začina, ovako na vrh kašičice. Crvene slatke mlevene paprike, pola kašičice. Zatim ću svaku teglu staviti po kašiku luka. Zatim u svaku teglu stavljam po par kolutova šargarepe. I dodajem po nekoliko krugova kobasica u svaku teglu. U svaku teglu ću dodati i po kašičicu 9% sirćeta. Sada ću naliti toplu vodu u tegle. Vodu sipam do ovog prvog pregiba tegle. Znači, jedan prst da ostavimo. Evo ovako. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Pripremila sam šerpu i na dno stavljam krpu u kojoj ćemo kuvati tegle i unutra stavljam i tegle. Nalit ću vodu u šerpu, sipam toplu vodu, poklopit ću šerpu i stavljam na šporet da se kuva. Uključujem šporet i od momenta kada voda proključa, kuvaću 3 sata. I evo, posle 3 sata kuvanja, izvadit ću tegle iz šerpe. Tegle ću sada ostaviti ovako da se postepeno ohlade i kad se ohlade nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. I evo, tegle su se prohladile i sada ću otvoriti jednu da vidimo kako je ispao pasulj. Ovo je zvuk da je tegla dobro zatvorena. I sad ćemo sipati pasulj u teglu. Evo, pogledajte kako izgleda pasulj. Zrno je ostalo celo, ali je raskuvano. Vidite kako je mekano. Pasulj je fantastičan, veoma ukusan. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar.
Prijatno! Ovdje imam kilogram goveđe plećke i prvo što ću raditi, iseći ću je na komade. Isekla sam meso i prebacit ću ga u činiju. Iseći ću kilogram luka. Zatim ću u dublji tiganj sipati 100 ml ulja. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i spuštam sada luk. Sve ću ovo promešati i propržit ću luk nekoliko minuta. Dok se luk prži, iseckat ću celer. I na luk dodajem seckani celer. Promešat ću i propržiti još koji minut. Dodajem i meso i njega ću pržiti 10 minuta. Kada sam malo propržila meso, dodajem jednu kašiku paradajz paste i sve ću to zajedno promešati. I dodat ću 500 ml paradajz soka. I to ćemo promešati. Dok se naše jelo krčka, ovdje sam pripremila tegle koje su čiste i oprane i u svaku od njih ću staviti po jedan lovorov list. Zatim po jedan češanj belog luka. Zatim dodajem jednu kaščicu 9% sirćeta na teglu od 750 ml. U svaku teglu dodajem po kašičicu sole. Dodat ću biber po ukusu. Dodat ću i kašičicu slatke crvene mlevene paprike. I sada ćemo puniti tegle. I tako ćemo napuniti sve tegle. I na kraju ću vrhove tegle prebrisati sa sirćetom. Da budu čisti, da poklopac lepo nalegne. Zatvaramo tegle sa čistim i novim poklopcima.
Stavljam šerpu na šporet, unutra ću staviti krpu i poređati tegle u šerpu. Zatim sipam u šerpu toplu vodu do visine poklopca. Šerpu ću poklopiti i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu i kuvajte 3 sata. I evo, posle 3 sata kuvanja, jelo je gotovo i izvadit ćemo tegle. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite ih na tamno mesto do upotrebe, a ja ću jednu kasnije otvoriti kada se malo prohladi. Tegle su uhvatile vakum i sada ću jednu otvoriti. Kada ovo čujete, znate da ste sve uradili kako treba. I sad ću sipati u tanjir. Možete poslužiti uz krompir pire, uz testeninu ili uz pirinač. I evo, pogledajte kako izgleda ovo kuvano jelo. Fantastično, prelepo miriše. Ovako pripremljeno može da vam stoji godinu dana i duže. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!